jedna dama iz Novog Sada koja nas je daleke 61. godine predstavljala kao prvi naš predstavnik na Euroviziji. Ljiljana Petrović. Ljiljana Petrović. Kako se rađaju dok naše umire. Ako se ikada budemo rastali, neka to ne bude sa suzama i tugom. Tad se oprostimo od nekih stvari, i odludajmo bez povrata. Oprosti što govorim o rastanku. Suviše sam srećna da bih bila sasvim bezbrižna. Htela bih toliko toga da ti kažem, a ne umem sada kad se volim. Ako se ikada budemo rastali, neka to ne bude sa suzama i tugom. Ako se ikada budemo rastali, neka to ne bude u proleće. Toliko toga da ti kažem, ali ne umem sada kad se voli. Ako se ikada budemo rastali, neka to ne bude sa suzama i tugom. Ako se ikada Roll it in.